I zdravo svima, evo nas u četvrtoj epizodi GTA San Andreas tutoriali. Evo, već me neko zove čim sam izašao iz kuće, bre. Beži tamo, ajde idem kod tebe, ajde šta se. Šabre, dabre, mabre, dabre. Ne možemo ovo da ček. Malo požurimo, mislim, ja malo požurimo. Ajde bre, brže, mutantu. Jesi glup, stvarno. Ajde. S kom ja budalom radim? Jebote. Mamuti ga. Ovo ne možemo da čekamo. Da ubrzamo mi ovu misiju. Možete to vidjeti da gledate kako ćete. Ja sam u snijeg i gledam cijela misija. Hesujan. Mislim da će mi uskoro još jedan trebati. Glike, mama, bit ću i mogi. Palica i idemo. Jako je to blizu, treba će mi zavraćati nazad. Ajde, G! E pa onda me pratim u... Ajde! Šta je bilo? Da udarim, vrate, nešto ko zakočila igrica. Fail. Ovo neće naravno biti objavljeno na YouTube. I to je bilo to. Ćao, zdravo, maturi, ajde vuzdra ranja iz ovoga kraja, čao!